люди перпатентні на цьому. Коли ще правила, я сам богатня, сам скуп, я имам то, я имам фирму, я имам све, я могу шта хочу, ходаю уважено, шире се као, яко су крупни, яко су огромни. Имају друштво, имају тајне везе, ма брига мене и за паре, брига мене и за те везе, брига мене и кое шта је. Буди човек, искрен, буди оно што јеси, јер истина кад тад изеђе на делу. Паре су најмањи проблем, битно је срце и душа, да би ми имали успех, просперитет на све стране. Ako to nemamo, onda mi nismo ljudi, onda tu nema saradnje ljudi, mi se onda vrtimo u krug. Ja ne znam kome je interesantno da se mi vrtimo u krug. Ko to davi? Ko nas gura u dno? Ja radim na tome da bude boljitak svima, ona je gura. Ja kažem, idi levo, on ide desno, pa to kao namerno. Jer to namerno se radi. Da li mi stariji, iskusniji, koji smo nešto bili u životu, treba da pomognemo mlađima, neiskusnima ili da guramo u dno. Ali ima dosta mlađi koji se trpaju. Imaju recimo škole, da li je tipa advokata ili psihologa recimo, doktora. I sad on sve zna i misli da može sve. Pa ljudi moji, imam život u školu. Ja sam u sportu 42 godine. Ja sam upoznao razne profile. Od predsjednika razni, sportista, velikana, obišao sam Evropu uzduž i popreko. Dovoljno kad vidim osobu kako hoda, kako stoji, ja ga odmah ocenim. Čovjek ako nema tu intuiciju da osjeti osobu, onda ne znam šta se trpa tamo gdje mu nije mjesto.